veče, pratili smo poznate ličnosti u stopu. Od najvažnijih muzičkih dešavanja, promocija, do najintimnijih detalja iz njihovih života. Ekskluzivne priče, neočekivane susrete i sočne tračeve donosimo vam direktno na male ekrane. Ko je zablistao, ko je iznenadio, a ko nas je ostavio bez teksta. Saznajte za par minuta. Počinjemo. Retro elektropop muzičar iz Beograda, Petar Wagner, alias Phantom, prije par dana imao je nastup u Nikšiću, a mi smo iskoristili priliku da pri izlaska na stage malo popričamo sa njim i saznamo šta ima novo u životu ovog talentovanog momka. Ističe da nije romantičan, već realan, ali kada voli, onda ljubav zna da pokaže na pravi način. Sanjao sam noćas more, da opet milujem te. Čekali smo zore, sve do našeg prestanka. Petre, ovo Nikšić, je li po prvi put ili? Nije prvi put, ovo je drugi put, letos je bio prvi put, sad smo u City Conceptu večeras. Rasprodato je, hvala publici u Nikšiću, i prošli put su bili divni, sad su mislim još divniji, još veći broj, tako da, eto, radujem se večeras pre toliko ljudi da budemo ovde. Mi smo te nekako prisvojili, iskreno, ti stalo nastupaš ovdje, čitavo ljeto si proveo na Primorju. Pa ja bih proveo svako tu leto i da ne nastupam, tako da to ovdje mi je samo još ono i radi zadovoljstvo. Ili imaš neke posebne oko rituale pred nastup? Šta voliš da uradiš? Pa volim da, na primjer, ne žurim ono sa tonske da bude knap. Nemam neke posebne uslove, nisam još nešto ono probirljiv. Tako da, šta znam, volim kad dođem na vreme da ne moram ono pravo iz kombija na binu, što bi se reklo. Malo bi se rekao da ste iz Mostara došli pravo za Nikšić. Iz Tuzle. Iz Tuzle, izvini. Koliko ti je naporno to takva putovanja? Evo, sad smo imali dan pauze, tako da malo je lakše, malo smo juče proveli dan u Sarajevu i tako dalje. Podružili se malo, a i Tuzle je bilo sjajno. Tuzle isto bila rasprodata, dosta ljudi ostali i van kluba nije moglo da uđe. Tako da, eto, jako se radujem i što je takva situacija u Bosni čak. Morati pohvalim styling, ja sam večeras u bijelom, ti si u crnom i nekako baš voliš crnu boju. Pa ja volim crnu boju, ne znam, to mi je, zato što nisam neki fashion lik, znaš, onda ti to kao ne možda pogrešiš, znaš, sad neću se zajebem s nečim, ali evo da pozdravim mog prijatelja. Moram da pozdravim mog prijatelja Lolu, ovo je njegov sako i on je jedan onako cool lik koji nosi, ovo su stvari deseti koji nosi u mladosti, tako da ja ni ovaj sako ne bi imao sada da nema mojih prijatelja i njegovu čerku Anđelu, naravno, na sjajna djevojka. Tako da, eto, malo tu uzem od ovog, od onog i skrpi se nešto. Imaš definitivno svoj fazon, ali ti teško da pratiš sad kao modu, s obzirom da su to 80-te, kad pričamo godinama, ne znam koliko stvari danas imamo. Pa šta mi je teško da pratim kad ja su tako imam crne majice, crne farmerice, znaš, to je tajna, a ovo ostalo onako uletite neki, jak mi to uleti sa strane, a imam i saradnju sa nekim modnim brendovima, pa tako, to mene ljudi obuku, ja dođem u Duksu farmerkama i onda meni to malo urede. Neki sam pročitala da uopšte nisi romantičan, nego realan, sad kao ne osjećam to u tvojim pjesmama uopšte, baš ti vjerujem dok pjevaš one balade, ljubavne, uživiš se ti lijepo. Ja sam čovjek koji zna da voli, razumeš, ja nisam romantičan, ali znam da volim, to je velika razlika, nisam ono ljigao sada, ja tu neke, prosipam neke reči, neću se da naš. Ali znam da volim, znam da budem tu za neku osobu, mislim da je to glavno. Sad možda neću da kažem cicu, macu, ali bit ću tu onako što bi se rekao kako treba. Dobri, kako ti iskazuješ ljubav? Kako si u ljubavi? U ljubavi sam i ljubavnik i drug. Mislim da je to najbitnije, znaš, da budeš jedno i drugo i onda neko stvari to ne volim, ono, znaš, ne volim ja to sad nešto fake kao, pa kao mi se tu nešto volimo, pa ne znam, nego prosto budeš tu kao i drugi sve i sa tom osnovom tako bude lepo. Meni je to lepo da se najviše se smijeme sad, ono. Ja sam prisustvala nekim tvojim žurkama, plažnim žurkama i jako sam se naljutila zašto pjevaš pjesme plavušama. Gdje su tu crnke i šta se dešava? Zašto su ti plavuši inspiracije? Ta žurka na kojoj si ti bila na početku je posle trajala 5 sati. Ja sam tu pjeva 5 sati i to je bila možda i najduža žurka koju smo napravili, jer tek je posle nastao kaos, znaš, ono je bilo vruće, svi smo bili smoreni,
ali to nije istina, pa imam samo pesmu Plavušama. Ja sam čula. To je bilo samo u prvom bloku, a kad se zagrijemo, onda prelazimo i na Crnke. Jesi si skupio kasnije? Pa naravno da jesam, sad će tu isto biti pesme za Crnke i tako dalje. Biće dosta pesama. Plavuš ili Crnke sad kad morao da biraš? Pa ja sam Plavuša, znaš šta to treba da budem, ali ja sam Plavuša, ali to bi možda biram, ne znam. Kontrast da napraviš. Možda biram, pa ako sad gledamo moju neku istoriju veza, to će biti Crnke, jel te? Ali volim tako tamne devojke, ne znam. A ako gledamo istoriju veza, sad zastupno, zalažem se za Plavuša zbog sebe. Što sam primetila isto ovog ljeta, te mnogo vole žene. Onako se u prvim redovima dođu, vole da te dotaknu, da plešu, da igraju. Koliko ti ta ženska pažnja prije? Pa šta će drugo da mi prije, ako to neće mi prije, to mi je inspiracija. Ja volim i sam da nastupim i da zaplešem sa tim devojkama i da svakoj pružim pažnju i kad vidim da neka voli neku pesmu, da to specijalno i za nju otpevam. Tako da iskreno, to je najveća motivacija, znaš, kad si umoran i sviraš 4 dana za redom, naravno će to da te pokrene, neće te pokrene, sad ne znam ni ja šta na bini, nego će upravo ta ženska pažnja da te pokrene. A jesi li imao nekad neke neprijatne scene, iskreno da mi kažeš? U kom smislu? Pa ne znam, ti neka žena onako prišla, ti uradila nešto neprimjereno, ti je rekla nešto ili tako to? Pa dobro, dešava se to, Bože moj, mislim, ali onda se... Ne bi onako napadno? Pa dešava se to, desilo se par puta, zanimljive situacije, ali onda sam naučio da malo bolje procenim, a pogotovo ako sam plesao s nekom devojkom, imao sam to za Barbaru da izvedem devojku na binu pa da plešao s njom i desilo se tu neke one svakve stvari, ali sam onda naučio da gledam, ako je neka devojka malo pijanija, da onda nju zaobiđem, pa da desilo se malo neke dodiri neprijatni, tako da je poljubci. Kako reaguješ iskreno u takvim situacijama? Pa dobro, mislim, sad neću da zamerim devojce, šta sad, nisam odgleda pa da se istupim, nego samo meni to više zbog nje. Kažeš iskreno onako, izvinite, molim vas, malo je ovo naš. Ma jo, meni to više zbog nje, ništa meni nije previše, nego meni to više da se žena sad tu nešto ne obruka. Ima nešto u tvojim očima, što mi gleda mira noćima, kad gitara na lini zasvira, kuda moja pesma dozira, otvorim prozore, noća svijeta. Predstavio si se i nedavno našem festivalu tokom ove godine. Koliko si zadovoljna reakcijom publike na tu pjesmu i da li si dao sve od sebe kada je upravo taj festival u pitanju? Pa iskreno nisu mi to dali sve od sebe. Mi su tako došli malo uz put da zapevamo malo. Tu su neki bili dragi ljudi i nisam ja to uopšte ni shvatio kao da nešto sad tu treba da se daje sve od sebe. Beogradsko proleće je svako bilo onako malo festival da smo više uložili truda, što bi se reklo, ali bilo je to sve lepo, kažem ti, meni je, nisam tu shvatio sad kao je to nešto, neka ozbiljna priča, nego više malo, to je to pored mora da odbavamo koju pesmu. Kako komentarišeš pobjednika i učesnike, iskreno? Ko je beš pobjednik? Ne znaš kao pobjednik festivala? Sad mi je u glavi ko je za Beogradsko proleće, ali za... Pa Princ. Princ od Vranja. Da. Pa dobro, mislim, znaš kako, to je jedna osoba koja je moja generacija, koja ima, mi imamo dosta zajedničkih prijatelja, on se bavi nekom drugom vrstom muzike od mene i koliko ja vidim po gostovanjima, u klubovima, imam mjesta i za jednog i za drugog i da ljudi vole i šta ja radim i šta on radi, jel te? Tako da ja znam i iz faze njega kad je on svirao neku rock muziku i svašta nešto, tako da... Šta znam, mislim, dečko je talentovan za široki spektar stvari, da li mi je možda, da li bi ja sad slušao sa nešto što trenutno on radi, možda ne, ali on je jako dobar vokal za mnoge druge stvari. Tako da,
mislim da je dosta talentovan i da ako odluči u nekom trenutku čak i drugim smerom da krene, da će biti možda čak i uspešniji u tome što je. Je li te njegova pjesma trebala da pobjedi? Je li tvoja šolja čaja, što se kaže? Da li je moja šoljica čaja? Moja šoljica čaja nije, jel te? Meni je tu bilo simpatičnih pesama, sad ne znam, više ne znam kako se ljudi zovu, znaš. Bio je to neki što je svirao neku pesmu o crnogorskim običajima, to mi je bilo super, to mi čak mi još bilo najizabavnije. I bilo je tu ljudi koji su meni simpatičniji, ali mislim to uopšte nije toliko bitno, znaš, ko je pobedio i to kao... Eto, ta pesma nije moja, čak nije na YouTube-u, kao mislim ono, možda će jedno dana se nađe u malo drugačijem aranžmanu, ali to je stvarno tu. A zašto nije na YouTube-u? Smatraš da ta pjesma treba da dobije neki drugi koncept u smislu spota i... Pa mi smo to radili na brzinu. Mislim da će ta pjesma biti malo u drugačijem modelu i sve, pa će da izađe kako treba. Mi smo to više na brzinu radili. Ne bih ja toliko pažnju sad predavao cijeloj toj priči. Današnji festivali, da li je to ono što je nekada bilo? I posebno kada govorimo o Crnoj Gori. Crna Gora je bila prepoznatljiva kada su festivali u pitanju. Možemo li to uporediti i sa onim godinama od nekada kada su vladale Sunčale Skale? Pa ne možemo da uporedimo, ali ja to ne bih sad mnogo krivio festivale, ja bih to prekrivio izvođače. Znaš, kad pričamo o Sunčanim Skalama iz 90-ih, ta su bili mnogo kvalitetniji izvođači nego što smo i mi danas, nisam ja sad neki tu, razumeš. Interesantni su bili nama medijima i stvarno. I bolje pesme i sve, mislim, bez obzira što sam ja tu, mislim, ja sam realan, kao, znaš, ne možemo se uporediti ta... Sad nešto sam ja opevao tu sa nečim što je opevao Divlji Kesne, nešto jeste, pa jeste, tako da nije sad tu kriv kao festival konkretno, nego mislim da je kriva pop muzika koja je u, da ne kažem u čemu. Jeste, i nekako danas svaka, kao da svaka pjesma može da se nađe na festivalu. Pa jeste, mislim da nema mnogo zainteresovanih da se prijavljaju, znaš, nema mnogo zainteresovanih da se prijavljaju, to je problem, tako da... Može da organizuje festival kogod, ali ako nema dobre pesme, dobre izvođače, može napraviti sad on tu, ono, cirkus, ali to neće prođe ako nema dobrih pesama. A činjenično da ih nema. Danima već se nismo vidjeli, a tvoje prijatelje ne pitam. Ne želim priznati da ne znam što se s nama to zbilo za tren. Svake se noći tiho pomoli, sa željom da te sutra i sve bih dao da si sa mnom, da te dotaknem samo na tren. Da znaš, da znaš kako pogled me tvoj još boli, da znaš kako srce te moje boli, da znaš kako tužan sam bez tebe, da znaš uvijek bila bi tu u mome sjećanju. Počinje sve od onog proljeća, tuga koju osjećam slomit će srce na pola za tren. Svake se noći tiho pomoli sa željom da te sutra ugledam, i sve bih dao da si sa mnom, da te dotaknem samo na tren. Da znaš, da znaš kako pogled me tvoj još boli, srce to moje boli, da znaš kako tužan sam bez tebe, da znaš uvijek bila bi tu. Kada smo kod festivala, želim da te pitam za Euroviziju. Evo, Crna Gora će imati predstavnik ove godine. Ne znam za Srbiju, kakva je situacija tamo. Da li si ti raspoložen? Prošle godine si se prijavio. Takmičio si se, je li tako? Nisi? Onda sam ja nešto pogriješila. Da li si ti zainteresovan? Možemo li tebe gledati? Ne, nećemo gledati mene na Euroviziji. Ja stalno dobijam pozive i da učestvujem i da radim pesme drugima, ali iskreno meni je ta Eurovizija potpuno debilan koncept. Pogotovo ove godine, šta su mi tamo gledali, šta se tu nismo vidjeli, pa to je katastrofa meni. Da, meni je to stvarno katastrofa. Odvijam Beoviziju, znači, ili to je, kako se zove, pesma za Euroviziju u Srbiji. Znači, ja to pratim, stvarno ispratim svoje kolege u Srbiji i tu ima lepih stvari, ali sama te Eurovizija, to... Izgubila je nekako ona i... Pa šta je ona izgubila, ne znam da i nekad nešto mnogo imala, ali to je u posljednjih 10 godina, pogotovo je to sad posljednjih možda i 5 godina, katastrofa, mislim, ono, šta se tamo propagira i što to nije blisko meni. I sigurno se neću tamo prijavljivati, zato što neću da se guram negdje mi nije mjesto, ako ja mislim da je nešto s**, neću tamo i da budem. Da ljubiš me ti,
kada su tvoje pjesme u pitanju, malo si se uspavao. Mnogo sam se uspavao, ali sam se probudio. Znači, evo, dešava se to da smo snimili spot za novu pesmu, zove se Katarina. I to je sada... Što za Katarina? Prvo Barbara, pa Katarina. Pa ja ne mogu... Zašto nema jedna pesma za Adelu? Evo, na primjer, neke imena koje ne imamo svakodnevnu priliku da čujemo. Ne mogu da kažem da nikad neće biti pesma za Adelu. Ne mogu da kažem, ali sada... Katarina, pa ti inspirisala? Pa to je jedna pesma o jednoj lepoj ljubavnoj priči koja se desila u Kuli, pa se malo nastavila u Zagrebu. Malo je tu gore u Hrvatskoj. Tako da snimili smo jedan jako lepi spot na koji sam jako ponosan. Radili smo na filmu, radili smo čak i pesma snimana na trakama i vratit će se malo ta moj fazon da sam ja pisao tekst i muziku i gde je neka moja priča koju hoću podeliti sa ljudima. Ako ti je teško iskreno da opstaneš na tržištu, a da furaš taj jedan fazon i da li je neko prišao i tražio ti neku pjesmu tipa narodnjaka, nekog onako da otpjevaš i da si ga pogledao čudno? Pa mislim, ima dobrih narodnjaka, volim ja da pevam neke dobre narodnjake, sada mi neko dođe da traže neki turbo folk, ono kršni, to ne bi pristojao, sad naša kljuje traže Tomo Zrakovića, Džeja, ne znam, to ne, ako nešto mi je tu super. A kada bi kršni turbo folk, ako sam? Kršni turbo folk, mislim, iskreno ti kažem, znaš, ono, kao 2005. su mislili da je turbo folk, ono, tadašnji kršni, međutim, sad taj turbo folk iz 2005. izlako renesansa za ovo sad što se pravi, tako da... Ali opet ovo su, znaš, performeri neki što danas rade muziku, tako da te pesme ne zna kako bi ni svirao bend. Tako da, eto, mislim da je sad stvarno taj turbo folk iz 2005. zlatan za ovo danas. Ja sam ti pripremila jednu igricu. Dobro. Znam da mrziš moje igrice, ali ćeš izgurati i ovu. Uglavnom, nema tablice množenja. Ja sam ti pripremila par novih izvođača. Dobro. Ili ti ima tu i starih, ali koji su trenutno stvarno najpopularniji. Dobro. Na našem tržištu. Dobro. Ti treba da biraš između ta dva i da mi kažeš ko ti je simpatičniji i zašto. Ajde. Ok? Može? Ajde. Tu imamo, znači, Priju i imamo Teu Tajrović. Njih dvije sada... Stvarno, mislim, Prija je napravila tako uspješnu turneju, da tu nema šta se priča, a te je počela. Dobro, Aleksandar Prijović za sada, mada vidim da Teja piše svoje pesme i to je jedan veliki plus. I mnogi ljudi koji su bili na Tašmajdanu su oduševljeni njenim nastupom. A ja... U Beogradskoj areni? Jeste, u Beogradskoj areni, izvini, jeste, da, to je prošle godine bila na Tašmajdanu gde. A mene jako iznenadila, napisala dobro pesmu za Seku Aleksić, ali evo za moj ukus za sada je Prijovićka. Ali kad si mi pomenuo za Seku Aleksić, je li to taj, kako si ga ti nazvao, kršni turbo folk iz 2005. godine? Meni ovo je bila simpatična. Bio i ona i Indira Radić sam bila simpatična skroz. Znači, nije to meni. Ona kad je vidim i to negde ovako po nekim eventovima, tako, uvek je žena super, tako da nisam mislio konkretno na nju. I uspjela da se vrati ono kako je nekad bila s tim pjesmama? Ona je postala legendarna već, znaš, to neki ljudi ne treba se vraćaju, znaš, neki ljudi ono da je završila na nekim pesama. Mislim da je odlično. Ajmo dalje. Teodora Džeherović ili Milica Pavlović? Milica Pavlović. Zašto? Zato što iskreno ne znam nijednu pesmu Teodora Džeherović. Od Milice Pavlović znam. Koju znaš? Teodora je... Ne sad. Koju znaš? Pa znam, stvarno. Mislim, da čak su neke su čak... I moje drugarice glumilo spotovima, možda čak su neke moje ekipe radila spotove, tako da sad ovako ne znam ponosob, ali mislim da Teodora radi nešto što je urbanije, što je dalje od mog ukusa, ali on je jako lepo devojka. Možda da nisi čuo u izlasku? Ne, čuo sam sigurno, samo ne znam ovako. Mislim da ne bih znao da zapevušim neku pesmu nje, ali od Milice mislim da bih znao kad ovako. Milica duže traje, tako da svakako Milica. A što misliš generalno o njihovim karijerama? Pa ja, znaš, ako nisam mnogo kompetentan, sad ne mislim o njihovim karijerama. Za mene su obe jako lepe, atraktivne. Ne bi znao ko je stvarno lepša. A o njihovim karijerama opet mogu da pohvalim Milicu, za koju znam. Sad stvarno nemam dovoljno informacija za Teodoru.
ne znam šta je, čim mislim da je bila nekom reality, to možda, eto mi je za Milicu plus što nije bilo, ako nije bilo, nadam se. Nije svakom put lak? Ma gde je lak put, ničiji put nije lak, ja ono, koliko mi je trebalo da delim, da stignem do nečega, ne kažem ništa, samo prosto možda je Milica više po mojoj meri. Ajmo dalje. Angelina ili Zoji? Zoji. Zoji mi je drugarica. Angelinu iskreno ne poznajem. Ona isto sad ima, za letos imala neku zanimljivu pesmu. Ispratio sam nešto pored mora. Neke 80-te što je dobro po mom mišljenju. Ali Zoji mi je drugarica i radili smo neke pesme čak i zajedno. Tako da... Kako je Zoji privatno? Pa divno. Ona je skroz u nekom svom tripu, svom fazonu. Mislim da su ljudi na početku imali čak skroz drugu sliku o njoj. Ona je potpuno opuštena, super, tako da... I vrlo talentovana. I vrlo talentovana. Eto, ovaj posljednji album, ona je čak i sama radila neke stvari. Ima i dosta dobrih novih pesama i eksperimentiše malo, tako da... Sara. Super, ajmo dalje. Vojaž ili Klinac? Pa evo, iskreno sada ti kažem, ne znam šta bih ti rekao, mislim da... Sada sam je pitala za muškarca, za ove devojke sam mogla da se malo izvučim kao naš, ali sad za muškarca. Iskreno pričamo, znači ovo komentarišemo njihov rad i njihovu muziku. Njih dvojice su rivali. Iskreno ću ti kažem da ja znam više pesama od Vojaža, ali da mislim da Klinac radi nešto kvalitetnije. Ja ne znam njegove pesme, malo sam generacija koja je to preskočila, Vojaža ne može da preskočiš, jel ti mora da čuješ njegove pesme. Ako bi mene pitala ko je popularniji, mislim da je Vojaž dostupni svima i ovde i u inostranstvu, što ne znači da je neko bolji. Ali, eto, mislim da je kvalitetnija možda što radi Klinac, ali ne znam, stvarno ne znam, svako znam više pesma Vojaža. Ajmo dalje. Relja ili Džala, brat? Pa Relja. Relja. Zašto? Pa mislim da je Relja i stilski možda na našim prostorima te ekipe novije, svakako najurbaniji u nekom svjetskom pogledu, a opet prilagođeno za Balkan. I moji drugari rade njemu i pesme i sve. Producenti, je li tako? Producenti, Ivke, da. I... I Meta i tako, ima tu raznih ljudi, tako da mislim da je Džala brat jako pametan i da su oni radovi njegovi i stari jako dobri. Ali ti tekstovi su vrlo ozbiljni. Ja sam ušla da pročitam. Nije to sad kao Avioni kamioni, ima tu nekih ozbiljnijih stvari čemu oni repuju. Tako da nije to ni lako u toj sekundi tako. Ne, ne, ne. Samo ja mislim iskreno. Po mom ukusu je to više, da kažemo, Relja. Eto, to je to. Super se slušao. To je to. Kada sam birala ovo, htjela sam da stavim i Đorđija. Ne znam kako je tvoje mišljenje o njemu, zato što negdje me podsjeća to što on radi na neki tvoj fazon. Pa, Đorđe, ja znam 15 godina, mislim, ono, zajedno imamo, da kažemo, zajedno se počeo se probijamo u nekim tim vodama, još pre 15 godina i svako je neki svoj put napravio, to on je krenuo u jednom smeru, ja sam krenuo u drugom smeru, tako da... Pristao si jutra neku saradnju, ti ponudi neku dobru pjesmu ili neko tako te urbanije generacije? Sa Đorđem, pa Đorđe i ja živamo u istom naselju, mislim, tako da ako hoće da pravimo pesmu, ništa nas ne sprečava da napravimo pesmu. Znači, kad znaš ljude toliko godina, kao nije ti to sve nekako da će da sarađujemo, nego prosto ako sednete pa ako se nešto desi, to je to. Da, ako kliknete, mislim, to je to. Ali on je jako talentovan, on je, opet kažem, i on je dosta talentovaniji od toga što pokazuje, mislim da će njegovo vreme tek da dođe. Petre, moramo polako da te puštamo i da se spremaš za nastup i imaš i probu. Šta možemo dalje da najavimo? Znači, spremaš i vrijedno radiš na novim pjesmama. Biće pesma uskoro, biće pesma... Biće kavera isto? Biće kavera, da. Evo sad malo, znaš kako radimo nastupe i tako, prosto ne stižem, pa sam sad odvojio bio jedno vreme da snimim tu pesmu i spot, ali sada za nekih 10-15 dana biće nova pesma i vidjet ćemo kako ćemo dalje. Uvijek mi je zadovoljstvo pričati sa tobom. Puno sreće ti želim i tu smo naravno da pratimo sve što dalje budeš radio. Hvala, ja sam tu uvijek. Thank you.
Popularna pjevačica i aktivistkinja Zejna organizovala je promociju tri nove pjesme spakovane u umjetnički film Nova rasa, koji je izazvao ogromne reakcije u javnosti. Ekipa je glavne redakcije našla se na licu mjesta, te smo sa umjetnicom imali prilike da popričamo ne samo o njenom fantastičnom projektu, već smo se dotakli nekih privatnih tema. Pjevačica Zejna Murkić predstavila je svoj novi projekat pod nazivom Nova rasa, koji predstavlja podršku ljudima, pripadnicima LGBT populacije, ali i Romima. Tim povodom pjevačica je svoju publiku dodatno počastila i novim pjesmama kao i spotovima. Ne krije da je u ovaj film i tri pjesme uložila više desetina hiljada eura. Moga filma od 10 minuta i nekako te tri nove pesme, ovo je moja prva promocija. Ja sam bila uvek protiv promocije u fazonu kao šta ja tu treba da radim, kao strebiš kao za rođendan, šta će da bude, da li neće. Ali opet druga sad ne kapiram da sve ti poklonni potezi znače nešto i donose nešto, tako da ovo je eto jedan također potreban događaj da se eto spromoviše ceo projekat koji je jako ozbiljan i koji je eto lepo i koštao, lepo izgleda. Imamo zaista kvalitetne tako da nekako baš mi drago smo tu i onda kažem ko je došao, super, drago bi, ko nije došao, zapamtit ću. Koliko si radila na projektu? Ovaj projekat postoji jako dugo, te pesme i cijel taj projekat u moje glavi postoji jako dugo, ali ovo smo jako brzo završili što se tiče samog proizvodnje spota i samim tim kako smo radili pesme imam savršenu ekipu i oni su nekako zaista to bilo efektno. Ali u meni uvijek tako se pripremaju stvari 2-3 godine unapred. Tako da sad unapred već znam šta će da bude za proleće. Primetili smo da ste došla u društvu svoje ćerkice i jednog lepog misterioznog muškarca. Pa da li želiš da ti ga predstaviš? Da, to je moj najbolji drug. Znači, zajedno smo od moje 14. godine. Znači, najbolji ikad drug. Znaš ono kad druge drugarice idu zajedno u WC ženski, ono kao, e, toliko dobar drug. I nekako on mi pomaže za sve i on je neko ko je uvek meni bio onako strog kritičar da kaže, e, to je baš bez veze, kao to uradi, izgledala si kao seljanka, e, tu si bila lepa, tako da svi imamo tako jednog druga koji tako te pljuje svaki dan u cilju da budeš bolja. Tako da to je moj Željko i on je također poznat DJ, to znaju oni koji ga vole. A mi smo se ponadali da je novi partner. I ne, on nije u zemlji uopšte čovjek, pametan. A čekaj, da li on od onih koji vole da se eksponiraju ili koji žele da ostanu tajne? E, on je od onih koji kaže kako ti želiš, tako ćemo. A kako ti želiš? Da, a ja sam trenutno nekako mislim da mu ne treba sva ta pažnja, jer mislim da to uopšte nije ni u njegovom onako nekoj, nije njegov život takav i on nije neko ko eto to želi. Ne pripada tim momcima koji se zabavljaju zbog, ne znam, popularnosti, ne znam čega. On je zaista jedan divan, normalan, ozbiljan čovjek i jako sam srećna sa njim, ali kad bude odlučio da se malo eto, kao prošete i bude manekeniše, ja sam za, okej. A si ga upoznala sa ćerkicom? Da, mi se znamo jako dugo. Evo, on moju čerku zna od njene druge godine. Tako da, gajili smo je zajedno. A da li obično, mislim, biraš partnere da ga nekom ozbiljnijem koraku, da li je presudno to kako se on ophodi prema tvoje čerki, pa samim tim... Ja vidi, ja ga analiziram prije nego što mi je ušao u kuću i upoznao moju čerku. Da sam ti ono, znaš sve ili ništa. Nema zezanja i kao idemo na piće, ja odmah znam, na čerku znam, imam taj neki talenat da ne grešim muške godine i da ne grešim u izboru. A koliko dugo ste već zajedno? Ja, znaš kako su današnje veze? To ti je u prekidima, znaš. To ti je ono kao jedan opseg od 10 godina, ali znaš kao okej smo pa nismo, uvijek smo okej, ali kao nekako ja sam uvijek bila usredsređena na Kijaru i na posao i nekako samostalac sam, nisam neko kome treba
previše muškog društva ili nešto da bi ja sebe osjećala kako sam ja ženstvena, kako sam okej. Tako da, ali mislim da je krajnje vreme da ovaj, možda se i ja eto udam. Znaš, da ne bude kao ti... Da kažu babe, da ti kažu babe, ono, ti žao što se nisi nikad udala sa 25. Tako da, otpustam, ja bih, eto, radimo na tome da to bude zaista to jedno kompletno, ovaj, onako jedan događaj kako bi trebalo da bude. Neće biti javno, neće biti onako sa slikama, ne prodajemo slike sa venčanja i to, ali ovaj, bit će jako lepo i jako se radam, da. Evo, ovaj, pošto si već dugo si u muzici, koga bi volala, ko bi ti zapevala na svadbi? Jedino Gypsy Kings, od naših teško po. Ne zašto? Znam. Zašto mi je dosadilo to više? Zato što ti objavila ratne strane. Ne, znaš šta je, kada ti stalno radiš ovaj posao i kada pevaš i kada znaš svaku pesmu, nekako to ti više nije uživanje. Ja sve te nekako, ja jako, isto kad neko peva u klubu, pa kad falšira, mene boli. Ja nekako, znaš, osjećam to. Tako da, volela bi da bi bude neka, ako bi pravila svadbu, a neću, bit će verovatno neko fino venčanje, onako u klubu porodice, male porodice od 80 ljudi, ali ovaj, volela bi tako nešto onako egzotično da bude. Jedan negativan komentar i to me plaši zato što onda kao što, znači kaže lepo je, ne kažu da je lepo, kažu da je fantastično, ali eto na primjer, ja što god sam radila u karijeri, uvek su sve moje kolege šerovale. A ovo je prvi put da niko od mojih kolega skoro nije šerovao. I onda sam ja bila ono što sam, zašto? Zato što nekako razmišljam, uvek sam imala podršku i uvek suma, svima pružam podršku. Ja nikad ne verim, ne gledam, ne uzimam to da bi se nešto vratilo. I zato se malo brinem ono kao šta se desilo, a u stvari ajde. Neću da presuđujem, možda jednostavno ljudi imaju posla, možda je svako opterećen nekim svojim stvarima, ali jako bih voljela da ovaj, dobijem podršku tu koju ja pružam kolegama, jer mislim da svako je drugačiji, ništa tvoje ne može bude moje i obrnuto, mislim da ono, eto. Tako da to me malo zabrinulo, ali možda je to dobro, možda sam samo u šoku koliko je dobro. Ja ti se razočarala? Ne. Ali ne, ali vidjet ćemo u celom procesu da li je to samo možda prezaposlenost ili možda zaista neka namera, ne znam, ali ne verujem. A kažu da si mnogo uložila u ovaj projekat, da. Što se dešava u situacijama kada mnogo uložiš u nešto, a to ti se ne vrati? I pa ja uvijek razmišljam da neće da se vrati, znaš zašto? Zato što nikada ne možeš, kod nas je jako teško biti, što kažu, zvezda, jer to mnogo košta. Ovaj sako košta, ovo sve košta i ti moraš u stalno stop da uložeš i da ne razmišljaš da li će se to vratiti ili neće, jer onda nećeš imati volju da radiš. Ja sve što sam uradila, uradim onako da se potpuno posvetim tome i da ne očekujem jedan dinar od toga. A opet, takva je situacija sa našim poslom da nekad neki veliki projekat možeš da vratiš za mjesec dana. Ali opet tu ti treba neka zdaja od menadžera koji ja trebao sam nemam. Tako da je nekako prepuštena sam sve to nekom flowu kako ide, neka ide, ali nikad nijedan trud nije ostao onako nenagrađen. Koliko košta jedan dobar projekat? Pa košta više desetina hiljada eura, zato što jednostavno cene, mi ne živimo u Americi, mi nismo u Evropskoj uniji, ali ovdje je sve skupo kao da jesmo, tako da nema cenkanja, nešto hoćeš da bude, kad bih kažu fenomenalno, pa mora da bude, zato što zaista produkcija je nešto što meri da li je nešto zaista dobro kvalitetno na određenom nivou, a produkcija košta, tako da nije kao niste ružni, samo ste izromašni, tako i to nije lepo, samo je bogato. Razumeš, je tako nešto. A koga od kolega očekuješ večeras? Ja ne znam, evo sad sam bila sa Konstraktom. Mislim da će doći sve moje mlade kolege. I zaista ne, zato što kada pošalješ pozivnicu, ja apsolutno nisam neko ko pritiska i kao ćete doći, evo dolazite. Meni je to onako, želite, ne želite, ali opet s druge strane kapiram da ponedeljak je, mnogi ljudi nešto rade, s druge strane mnogi su lenji, s treće strane, ko zna kako šta ko misli o meni, svakako kogoda dođe dobrodošao je i ovaj, od, ne znam, od velikih zvezda do onako omladine koja je to također u poslu. Ja sam jako
za onako da i dočekam. A ne, često da ne viđamo u belom. Da to znači da ćemo svadbi nositi crnu venčanicu kao Kaja Ostojić ili... Pa vidi, znaš kako, to je zanimljivo, Kaja carica. E, može Kaja dođe, da, da, Kaja mi je rekla će dođi. Ja mislim da treba da nosim belo, zato što je kao to dobar neki predznak. A ovaj, kakve smo ono, u životu, ja ne znam, vidim. Ne postoje te nijanse koje to mere, da li je nešto, jeli, ovako ili onako, danas je 21. vek, ali belo je za mene simbolično i prelepe su te haljine i ja nikad ne nosim belo i to je jedinstvena prilika da nosim belo i neće biti ono, znaš, ona milionska romska svadba, nego će biti klasično nešto u znaku krugu porodice i mora biti belo, da, da. Zejnu su podržale mnoge kolege sa muzičke scene, a među njima prva pred našu kameru stala je Sanja Vučić. Meni je to vizualno i muzički fantastično. Stvarno je uradila neverovatno posao, jako je nadahnuto, umetnički kvalitetno i baš mi je drago i mislim to je prosto ona i drago mi je da to više. Zašto da ne? Zašto da ne? Mislim da bi nam se glasovi bi jako lepo popili. Zejna je fantastična, van serijska pevačica i bilo mi je drago, da. Pa možda nešto ovog Melosa, mislim da je to nešto što nam obema leži i tako da uopšte nije isključeno kao opcija. Skoro se bliži, to je prijave za pesmu za Euroviziju, generalno pesmu za Euroviziju, da li ste možda okolo na Ukrajini? Još uvek ne, mislim da je još rano. Možda za koju godinu, naravno ne isključujem to kao opciju, volela bih ponovo da se pojavim na toj sceni. Da li je to pesme za Euroviziju sceni ili na Eurovizijskoj sceni je o tom potom, ali zašto da ne? Mislim, to je jedan lep vid promocije na kraju dana, da su kvalitetna pesma i ovaj, da lepo čuje. Sigurno za koju godinu ne isključuje se kao opcija također. Ja moram da te pitam kako napreduju treninzi u teretani? Ma kako se mi treninzi? Ja sam krenula preno dve nedelje pa sam malo pauzirala pošto sam imala dosta obaveza oko Tejinog koncerta i koreografija, ali stvarno hoću da se vratim nazad na tu trasu. Malo sam smršala, ne znam da ste primetili. Tako da, ovaj, stvarno hoću da malo više se posvetim sebi. Definitivno. Da li će mama ići sa tobom i dalje u teretanu? Mama isto odustala. Isto nije karakter kao i ja, ali mislim, stvarno hoću punom parom, založit ću se za sebe, stvarno mi je to bitno, jer koliko sam sebi dala oduška da ne treniram, toliko vidim da sam sve umornija, a to mi sad ne treba. Sanja, Zejna je snimila i film. Hoćeš ti postati glumica i snimiti li nekad film? Volela bih ja, pa sve, u svom životu nije baš nešto preterano interesantan, ali volela bih da se nađem u nekom filmu, zašto da ne. Jesi istudila Milicu Pavlović pa Milicu Todorović u Pevačici? Jesam. Ne mogu da kažem da sam gledala epizodu za epizodom, ali ispratila sam naravno i volim da vidim koleginice u ulogama. Posebno ako se radi o Pevačicama, one najbolje znaju kako to ide. Tako da možda mene pozovu za sljedeću sezonu. Casting je otvoren. Ima casting, jel? Ja zvaču ja. Pa šta me zanima, sad ima Vera nekako dala sve i ti vjerovanje i svega toga. Da li vidiš sebe sljedeće godine kao Vera i vjerovanje? Sljedeće godine? Pa ne znam. Mislim, to su neke prilike koje dođu vrlo spontano, tako da na kraju dana ne zavisi ni od mene, valjda treba mene neko da pita da se odigra. Da li ti odlučuješ da ne? Pa dobro, baš kad je ljubav velika, zašto reći ne? Šta za mene znači Nova rasa? Za mene to apsolutno pre svega znači, pa ajde da kažemo neki svet ili ti da kažemo ajde ta neka nova vanzemaljska rasa u kojoj nema loših emocija, nema loše energije, nema mržnje, nema diskriminacije po raznim osnovama, da li seksualnoj, po veroispovesti ili po drugačijoj boji kože. Tako da za mene je to neka nova rasa gde svi živimo u nekoj harmoniji, skladu i najbitnije je to kakav si čovek. Katari su ti pesme? Pesme su mi genijalne, ja ovu Zejninu trilogiju stvarno obožavam, kako sam slušao, ne znam koja mi je, imam favorita zapravo, to je 1-1-2. Jeste, definitivno je to, tako da baš su genijalno odradili Zejna i Ljuba, naravno. Ja trenutno isto sa Ljubom sarađujem na nekom projektu koji će uskoro da izađe, tako da obožavam ih oboje i stvarno su pokidali i eto ovim putem čestitam stvarno Zejni. Jer pomerila je granice, ja jako volim konceptualne stvari, tako da ovde stvarno ima baš ozbiljno.
bole, oči gore kao zvezde slobode. Nije more, ovo ide na gore, te požuri, telo gori, usti me. Evo, malo pre sam baš pričala sa njom, znači, bukvalno ceo projekat. Ja ne mogu da odvojim to zato što ona to uradila bukvalno kao EP, neku kompilaciju, tako da ceo projekat mi se definitivno dopada i svakoj čast, to je tako jedan skup projekat i izazovno je zaista, tako da ona kao neko koji je generalno mlad izvođač, wow, svakoj čast, sve čestitke, najiskrenije. Da li u budućnosti vidiš vas u nekom duetu? To bi bilo zanimljivo. Da, sličnu muziku generalno slušamo i pričali smo o Gypsy Kingsu i svemu što oni rade, tako da ja ih privatno dosta slušam. Tako da, da, wow. Znači, to je zapravo dobra ideja. Onda u tom smjeru, kao Gypsy Kings? Da, može. Sa naravno našom muzikom mislim da će biti fantastično i generalno sam baš ponosna na nju. Znam kroz što je sve prošla i čestitam je od srca. Na koje projekte ti? Ja isto spremam jedan EP, zapravo, eto, negde moja ideja je da polovinu svog novog albuma objavim sledeće godine i da to, eto, prosto obeleži nekako meni samo i rad. Ja, ovo je moja, Divlje pitoma je moja deveta pesma, tako da bi bilo, naravno, divno obeležiti moju karijeru jednim ozbiljnim albumom. Da li će sve biti singlovi ili možemo da očekujemo i neke duete? Očekujte duete, možete. Da, očekujte, očekujte. Sve su mi favorit, ja nekako to doživljam kao jednu pesmu s obzirom na to da je to konceptualna priča. Tako da, iskreno, mislim da je ovo ogroman iskorak za Zeynu i jako sam srećan s obzirom na to da je doživljena na neki način kao sestru i želim joj mnogo uspeha u čitavom projektu i njoj i njenom timu. Ona je od ovoga napravila i mali film, da li si to pogledao i kako da si gledao? Sve sam pogledao u Cugu, zato i doživljam to kao jedan projekat i mislim da je iskorak i za nju i za našu scenu, realno, tako da ja joj želim da ima tako uzlaznu putanju i budućnosti. Što sebi želiš? To ti šta sebi želiš? Sebi želim isto što i njoj. Ja generalno ljudima kad čestitam rođendan kažem želim ti sve što bih poželio sebi, jer sebi uglavnom želim najljepše stvari. Značuli smo da hoćeš da se prijaviš, kako teče priprema pesme, da li si našao pesmu? Nismo još uvijek, radimo na dve pesme paralelno, jedna je gotova i radimo na drugoj, tako da imamo još 2-3 nedelje, malo me ova bolest usporila, ali mislim da od sutra smo ponovno u studiju i nastavljamo, tako da ja verujem da sa nedelju dana imamo dve numere između koje ćemo birati, sa kojima ćemo se prijaviti. Kada ste se prijavili, pa te godine bio si polu tona, Biću skroz dobro. Ove godine će Crna Gora učestvovati na Euroviziji, kako to što kažeš? Mislim da je vreme da Crna Gora ima svog takmičara i rado me što neki od mojih prijatelja i prijateljica će učestvovati, tako da ja se radujem, načuo sam par imena, između ostalih će učestvovati to i jedva čekam da vidim kako će da nastavim. Pažnji poštovani gledaoci, pratite nas i sutra od 18:00 na istom mjestu sa novim i ekskluzivnim informacijama. A do tada, znate i sami, ostanite nam glamurozni.